Lepo je videti kada se mladi i stari okupe sa istim ciljem, da urede svoje selo. Meštani sela Dubočana stalno organizuju akcije kako bi ulepšali mesto u kome žive. I dok su jedni angažovani oko traktora i prikolice, drugi sa lopatama i grabuljama čiste. Mi smo vezani za ovo selo, ja svoje selo najviše volim. I ne bi nigde otišao da mogu tu da mnogo stanem i da mogu da prosperiram, da imam neki posao, da mogu tu da budem često u selu. I voleo bi da tu omladina ostane, da nas ima više, da se družimo, da ne odu mladi nigde. To je živo selo, uveče, i kad ima igranke, to je milina da se gleda. U ovom selu svi su složni i svi se druže, pa se tako, pored akcije čišćenja, često organizuju i igranke. Imamo često te igranke, smo organizovali festivale, banje večeri, te radne akcije često radimo, sređivanje sela. A na seoski vašar u Salašu svi dođu da se vide, razmene po koju reč, ali i kupe po nešto za svoju kuću. Najviše posećemo da pazarimo tako što nam treba za kuću, za nas odeća. Ima i stočni pijac, kada imamo nešto da prodamo, mi doteramo da prodamo i eto tako. Dete, on malo da vidi to šta ima i da mu kupimo po nešto i da se prošetamo, eto to. Odličan je vašar, došli smo malo da vidimo kako je, šta ima. I ovo je pravi primjer kako ljudi na selu, pored svih poslova oko poljoprivrede i stočarstva, ipak nađu vreme za uživanje i odmor.